U današnjem epizodi ću vam pričati o upotrebi lišća u bašti. Zapravo, pričat ću vam o pravilnoj upotrebi lišća u skladu sa osnovnim principima kompostiranja. Znam da lišće pripada drvetu, ali savjetujem da uzmete samo 50% listova ispod drveta, a da se 50% ostavite samom stablu. U prirodi je sve deljenje, ne postoji isključivost. Kao što delimo hranu u svojoj bašti sa predatorima, tako će drvo biti srećno da podeli svoje lišće s nama, a to lišće će učestvovati u revitalizaciji vaše bašte i razviće vam svest o upotrebi resursa. Lišće u bašti možemo da iskoristimo na 3 načina, konkretno u motivacionoj biobašti za uslojavanje permamodela, zatim za malčiranje ili vaše zemljane bašte ili malčiranje permamodela i za direktnu sadnju krompira. To je ono što ćemo uraditi zajedno danas. Zapravo, da bismo uopšte mogli da pričamo o ovim principima, moram nešto da vam kažem o osnovnim principima kompostiranja kako biste razumeli na koji način morate da upotrebite lišće. Da bi to lišće zaista bilo hrana za vaše biljke, a ne šteta. Zapravo, ukoliko nepravilno upotrebite lišće, to lišće može da otima hranu vašim biljkama tokom kompostiranja. Permamodeli su direktni komposteri. Da biste dobili kompost na kraju sezone, jako je važno da ih pravilno uslojavate. Zapravo da znate osnovne principe kompostiranja. Za kompostiranje nam je neophodna voda, vazduh, toplota. Za toplotu će se postarati sami mikroorganizmi. Ali ono o čemu danas želim da govorim u skladu sa lišćem jeste taj CN odnos. O tome sam pisala u nedeljnicima. I podsjećam vas, ukoliko ne dobijate naš nedeljnik, možete da se prijavite, jer tu možete zaista da pročitate mnogo opširnije informacije o upotrebi lišća. Konkretno, kompletan nedeljnik broj 54 se bavi upotrebom lišća i tu ćete dobiti mnogo opširnije tabele kada su u pitanju različite vrste lišća. Dakle, konkretno, CN odnos mogu da vam prevedem na najjednostavniji način. C je ugljenik koji je potreban kao hrana mikroorganizmima, a N je azot koji je neophodan kao gradivna materija za njihovu rast, razvoj, razmnožavanje. Dakle, da bi uopšte postojali mikroorganizmi, neophodan je azot, a da bi se hranili, neophodan je ugljenik. To zapravo podrazumeva kojom brzinom će se razgrađivati organska materija na našim gredicama. Tako da, ako ne dobijete kompost na kraju sezone, vi niste vodili računa o tom CN odnosu. CN odnos optimalan za brzo kompostiranje, odnosno uravnoteženo kompostiranje, jeste 25 do 30:1. Ukoliko je visok CN odnos, to znači da imamo više ugljenika, manje azota. Šta se dešava u tom slučaju? U tom slučaju mikroorganizmi koriste azot koji im je raspoloživ da bi se uopšte gradili. To je onaj slučaj vezan sa slamom. Kada koristite slamu za uslojavanje permamodela, pravite najveću grešku zato što tada vaše biljke ne napreduju. Ne napreduju jer kažemo da slama koristi azot za svoju razgradnju. Zapravo koriste mikroorganizmi. To je tada CN odnos visok. Ukoliko je CN odnos nizak, kad imate više azota, onda vam permamodeli ili komposteri smrde na amonijak. Dakle, jako je važno da znamo da CN odnos, ukoliko ga poznajemo, a jako je bitan kada je u pitanju lišće, možemo da kontrolišemo i možemo na vreme da sprečimo štetu. Ne želim da vam priča o CN odnosu bude komplikovana, zato što je zaista vrlo jednostavna. Samo je potrebno da poznajete CN odnos materije koju koristite. Recimo, mlado lišće ima idealan CN odnos, kao recimo trava, 25 do 30:1. To podrazumeva da će se uravnoteženo i brzo kompostirati. Ako je nešto zreliji list, on ima 40:1. Dakle, malo mu više treba vremena da se razgradi i pritom možemo, odnosno moramo da dodamo onu količinu azota koja nam nedostaje. Kada je u pitanju ovako staro lišće koje sada treba da koristimo, njegov CN odnos je nepovoljan, odnosno visok. On iznosi 60:1. Šta u toj situaciji treba da preduzmemo? U toj situaciji uz lišće obavezno moramo da koristimo stajnjak, tekuće biljno đubrivo na bazi azota ili jednostavno pokusite koprivu i uslojite je zajedno sa lišćem. Na taj način vi ste dodali onu količinu azota koja je neophodna mikroorganizmima, izbalansirali situaciju i
dobro nahranili svoje biljke. Najvažnija je stvar da koristite resurse, a važno je da koristite ih na pravilan način, dakle da znate kako ćete ih koristiti. Jer ukoliko samo stavite lišće na svoju gredicu bez dodatka o kome sada govorim, možete imati veliku štetu. Ja sam se nagledala bašti ove sezone od strane baštovana koji su samo usvojili slamom, nisu dobro nahranili svoju slamu, a slama ima 80:1 cen odnos, dakle jako visok, jako nepovoljan i na kraju nisu imali bukvalno nikakve plodove u svojoj bašti. Zato je važno da znate šta koristite i na koji način ćete to da rešite. Konkretno nalazim se ispod vinogradarske breskve i koristit ću njeno lišće u današnjoj epizodi i njen list, osim što ima cen odnos 60:1, ima i jako važan mineralni sastav. Upravo u nedeljniku 54 imate tabele sa mineralnim sastavom različitog lišća, kao što je jabuka, kruška, trešnja, jer zaista mi svi imamo voćnjake i potrebno je da iskoristimo lišće. Kao prvo, ja sam na brdu ovoj breskvi ostavila list, uzela sam list samo ispod, jer ono što je na brdu se sliva njoj u koren, ono što je ispod sliva se svakako meni u baštu, pa će ga svakako uzeti i to je mojih 50% lišća koje mi je poklonila ova breskva. Ovaj list ima jak mineralni sastav, zato ga i koristimo. Sadrži ugljenik, azot, kalcijum, magnezijum, fosfora puno, kalijuma i bora. Sve je to jako bitna hrana za naše biljke. Dakle, ukoliko ću iskoristiti ovo lišće, moram da znam kako sam nahranila svoj permamodel, jer ovo lišće se može koristiti u nadogradnji permamodela, dakle malčiranju našeg permamodela, čistom uslojavanju permamodela i na ovoj poziciji ću baš ispod ovog stabla da posadim krompir. Zašto ispod stabla? Zato što krompir je kultura koja jako voli hlad, a pritom samo sam pograbila lišće i stavila sam ga ispod breskve gde će ujedno, kako će krompir da raste, razgradnjom ovo lišće dodatno da hrani koren breskve. Priča o lišću je jako važna zato što je lišće vaš resurs. Dakle, ukoliko nemate drugi resurs osim lišća, možete da uslojite kompletan permamodel. Dakle, bez ikakvog dodavanja sena ili trave. Kada govorimo o uslojavanju permamodela, tada mislim na nadzemni permamodel. Nadzemni permamodel, kao i inače, počinje tako što na ledini stavljate kabasti sloj. Dakle, evo, postoji kabasti sloj u mojoj bašti. Kabasti sloj tog tipa samo ćete poređati na površinu nekog travnjaka i tako da ne bude previsok, ne više od 10 cm i to će biti sasvim dovoljno za drenažni sloj. Nama je kabasti sloj i drenažni sloj. Tada možete da pokupite vaše lišće i stavite ga upravo na taj drenažni sloj u nekih 20 cm. Dakle, taj sloj treba da bude visok. Kada stavite lišće na kabasti sloj, obavezno ga dobro zalijete da se lišće zalepi. Onaj sledeći sloj koji nas čeka jeste stajnjak. Možete naravno da koristite i svoj kuhinski otpad kod uslojavanja, ali nam je neophodan stajnjak. Dakle, nama je sada neophodna ona količina N koja će hraniti naše mikroorganizme. Od mikroorganizama zavisi kompostiranje, dakle oni su ti koji rade kompostiranje i važno je da im obezbedimo dovoljno gradivne materije za njihov rast i razvoj. Stajnjak koji će se koristiti u ovom slučaju može da bude bilo koji, ali vam je potreban u većoj količini. 4 lopate stajnjaka na metar dužni, školskog permamodela 1,20 m širine. Kada je u pitanju granulirani stajnjak, on se nije pokazao kao najbolje rešenje, tako da ne savjetujem da koristite granulirani stajnjak u kombinaciji sa lišćem. Granulirani stajnjak se pokazao kao vrlo slabo rešenje i kada je u pitanju slaba i kada je u pitanju lišće. Baštovani koji su ga koristili nisu imali dobre rezultate. Ali imate alternativu. Možete da pokosite koprivu. Ukoliko nemate stajnjak, uzmite koprivu, treba vam sloj od 10 cm između dva nivoa lišća. Dakle, ako imamo 20 cm lišća na kabasti sloj, 10 cm koprive, preko toga se stavlja još 15 cm lišća. Ili napravite tekuće biljno đubrivo. Dakle, vi možete da posadite biljke i samo u
lišće u mešavini sa kuhinskim otpadom, ali vam je potrebna velika količina tekućeg biljnog đubriva na bazi azota i morate intenzivno da zalivate ovim đubrivom vaše uslojene permamodele. Ja sam u ovom slučaju navela primjer koprive koja je resurs za azot. Možete da koristite bagrem, detelinu, bilo koji resurs za azot u vašoj bašti. Dakle, u tom slučaju je neophodno tekuće biljno đubrivo kojim ćete intenzivno da zalivate jednom u 10 dana vaše permamodele. I oni će se razgraditi i oni će dati vrhunske rezultate. Samo ne možete samo da stavite to lišće, da ga uslovite recimo sa kuhinskim otpadom, da stavite granulirani stajnjak i da očekujete rezultate. Tada rezultata neće biti. Nakon sloja stajnjaka ili sloja koprive stavljate 15 cm lišća. Sve to treba dobro zaliti da bi to lišće se spojilo, da bi se to lišće na neki način zalepilo, zato što prvi vetar će vam oduvati lišće, evo trenutno je vetar oko nas, a i nakon toga su vaši permamodeli spremni za upotrebu. Zapravo, postoji velika prednost uslojavanja lišća kada su u pitanju nadzemni permamodeli. Sporo se razgrađuje, sporo pada nivo. Dakle, kada zalijete taj nivo, permamodela vam ostaje jako dugo i jako se lako rade ti tuneli i gnezda. Vi vrlo lako možete da manipulišete tim materijalom. Dakle, ako lišće ima cen odnos 60:1, on je visok i nepovoljan. Time što dodajemo koprivu ili stajnjak, mi taj cen odnos spuštamo na idealan 25:30:1. Dobijamo dovoljno azota da se razvijaju mikroorganizmi. Ako imate podzemne permamodele, dakle stare permamodele od prošle godine, vi ih samo nadograđujete lišćem. Dakle, oni su već dovoljno uhranjeni, oni su aktivni, imaju dovoljno komposta na sebi, samim tim imaju već povoljan cen odnos unutar sebe. Tako da možete samo da stavite lišće i da na taj način nadogradite permamodele, ali je i kod njih neophodno zalivanje, makar 2 puta tekućim biljnim đubrivom na bazi azota. To je sve vrlo jednostavno, zato što na taj način koristite resurse oko vas, pa koristite samim tim i koprivu. Takođe, lišće možete da koristite samo za malčiranje vaše zimske bašte. Zato se nalazim upravo na ovoj gredici, gde možete jednostavno da uzmete ovo lišće i da postavljate oko vaših biljaka. Na taj način stvarate vrlo dobar pokrivač za vaše permamodele. Dakle, ja ovde ne govorim o nadogradnji, ja ovde govorim o malčiranju biljaka, jer samo lišće stvara toplotni omotač, štiti život u našim permamodelima i na taj način obezbeđuje mnogo pozitivniji ambijent za razvoj mikroorganizama. Ishrana u permamodelima je posredna. Dakle, da bi ove biljke uopšte rasle preko zime, potrebno je da rade, da su aktivni mikroorganizmi. Na ovaj način stavljanjem lišća vi obezbeđujete njima život. I kao treća upotreba lišća možete odmah da odradite ozimu sadnju krompira. Sada je vreme za ozimu sadnju krompira za kontinent. Uskoro će nam i Primorci raditi ozimu sadnju. Još uvek niže planine mogu da rade ozimu sadnju. Prema tome možete da iskoristite lišće u vašim voćnjacima. Zapravo šta sam ja uradila? Ja sam pokupila donju etažu lišća na gomili. Stavila sam, ovaj sloj je visok nekih 15 do 20 cm. Dakle, samo sam grabuljom pokupila lišće, kao što recimo uobičajeno skupljate lišće u vašem voćnjaku ili recimo u vašem dvorištu. Ja sada koristim list breskve. Vi možete bilo koje lišće da koristite i lišće oraha. Posebno ćete o tome da čitate u nedeljniku broj 54. Dakle, ne postoji list koji ne smete da upotrebite. Kada ga tako sakupite na gomilu, zašto da vam ta gomila stoji? Zašto ne iskoristite za ozimu sadnju krompira? Zapravo je samo bitno da vam donji nivo lišća bude nekih 20 cm, zalijte ga samo zbog vetra, da vam vetar to ne oduva. Nakon toga ćete staviti stajnjak. Ja sam na ovu količinu lišća pripremila ovoliku količinu stajnjaka. Dakle, ja ću stajnjak samo da pobacam preko ovog lišća i na to ću staviti krompir. Planiram da stavim na ovu veličinu grma, recimo ovde ima 1,20 m u prečniku, 6 krtola krompira. Na krompir ću samo da stavim još 20 cm tog lišća
zaliću dobro da se to sve dobro zalepi i moj krompir je posađen. Zapravo, umjesto da sakupite to, da nosite iz voćnjaka u kompostere, zašto ne biste na licu mesta to odradili, posadili krompir? Koja je to prednost za voćku? Voćka ima svuda širom samo korenje. Dakle, samim tim kad se ovo bude kompostiralo, dobit ćete krompir i kompost koji će hraniti voće. I ovo je kraj današnje epizode. Nadam se da su vam ove informacije od velike koristi i da ćete da iskoristite list kao resurs u vašem okruženju za vašu baštu, jer na taj način i hranite vaše biljke. Također želim da vas podsjetim da sam o svemu ovome pisala u nedeljniku broj 54, mnogo detaljnije, mnogo opširnije, imate sve neophodne tabele za recimo voće u vašem okruženju. Ja sam napisala nekih 5 ili 6 tabela u skladu sa tim šta imam u okruženju u svom voćnjaku. A također ću vas podsjetiti da je još 9 dana ostalo za prodaju našeg projekta Bašte za kontinent. Podsjetit ću vas također o čemu se radi. U pitanju je gotovo rešenje. U pitanju je projekat koji se sastoji iz 18 analiza, 15 parcelizacija, 12 kalendara i 4 vodiča. Ti vodiči nisu predavanja, u pitanju su gotove rešenja, u pitanju su sve informacije koje su neophodne kako biste vi s lakoćom postavili svoju baštu. Projekat Bašte za kontinent nastaje u interakciji sa baštovanima i kao rezultat iskustva. 18 godina sam edukator i dobro sam razumela da baštovani nemaju vremena da uče, nemaju vremena da traže informacije. Njima su neophodna gotova rešenja i ovo jeste gotovo rešenje. Najveća prednost jeste što kada ovo kupite možete da postavljate doživotno u svojoj bašti jer je urađena rotacija zona. Ukoliko vam ovo zvuči zanimljivo, link za kupovinu projekta nalazi se u komentaru ispod ove epizode. Također će vam biti postavljen i link za nedeljnik, jer ukoliko niste prijavljeni na naš nedeljnik, možete se prijaviti putem linka. Nedeljnik je potpuno besplatan.